većina medija iz ovog se može zaključiti, dakle, zapravo funkcioniše na bazi projektnog finansiranja. Oni nemaju komercijalne prihode, ako ih imaju, oni su vrlo neznatni. Oglašivači koji imaju novac ne dolaze u takve medije zato što misle da bi im to otežalo poslovanje, jer su to mediji koji su kritični prema vlasti. Dakle, postoje slučajevi da neki ljudi koji imaju novac im daju, ali ne žele da se pojavi njihova firma, ime ili bilo ko na njihovom mediju. Dakle, ugroženi su i sa te strane. Dakle, ne postoji medijsko tržište na koje bi mogli normalno da funkcionišu. Često građani od nas očekuju da mi rešimo te njihove probleme. Ne samo da mi pišemo njima, nego da rešimo te njihove probleme, a s druge strane, često se i to donatori nam isto sugerišu te crowdfunding kampanje, gde god je to bilo, to se pokazalo kao neuspešno, mislim da u Kragujevcu to naročito ne bi moglo da prođe, zato što su Kragujevci dobili, navikli da informaciju dobiju besplatno.